Dobroveče, pratite vesti. Put između Stare Pazove i Inđije će uskoro biti rekonstruisan. Ovaj pravac je deo državnog puta R100 koji se pruža od Beograda do Novog Sada i Subotice preko naseljenih mesta i nakon izgradnje autoputa je poznatiji kao Stari put. Najveći deo ove trase između Novog Sada i Inđije je već rekonstruisan, a u narednom periodu na red dolazi i deo između Stare Pazove i Inđije. Put je od državnog značaja i u nadležnosti je javnog preduzeća Putevi Srbije, koje je odgovorno za njegovu rekonstrukciju. Kako saznaje radiotelevizija Stara Pazova, prvo će se raditi deonica od izlazka iz Stare Pazove ka Inđiji u dužini od 3 km. U određenim fazama rekonstrukcije put će biti potpuno blokiran, pa će se koristiti obilaznica preko Golubinaca ili se može ići autoputem. Znakovi vezani za alternativne pravce su već postavljeni i čeka se zvanično odobrenje početka radova, o čemu će građanstvo biti blagovremeno obavešteno. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa ambasadorom Ruske federacije Aleksandrom Bocan-Harčenkom. Tokom sastanka dvojica sagovornika su razgovarali o temama iz domena bilateralne saradnje, a takođe su razmenili mišljenja o geopolitičkoj situaciji. Predsednik Vučić i ambasador Bocan-Harčenko su razgovarali i o situaciji na Kosovu i Metohiji, kao i o regionalnim pitanjima. I ovom prilikom predsednik Vučić je ponovio da Srbija ostaje posvećena politici mira i saradnje kao jedinom načinu za rešavanje otvorenih pitanja. Takođe je zahvalio na podršci koju Rusija pruža teritorijalnom integritetu i suverenitetu Srbije. Predsednik je izrazio i nadu da će u najkraćem periodu doći do uspostavljanja trajnog mira na tlu Evrope. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić ispratio je danas na aerodromu Nikola Tesla predsednika Ujedinjenih Arapskih Emirata Mohameda bin Zaeda Al Nahjana i zahvalio mu na poseti i iskrenom prijateljstvu prema Srbiji. Ova poseta šejka bin Zaeda Srbiji je prva radna poseta nakon što je u maju posle smrti svog brata Kalife postao predsednik Ujedinjenih Arapskih Emirata. Emirati su do sada Srbiji više puta pomogli, tako su 2014. godine uputili pomoć za saniranje štete izazvane katastrofalnim poplavama, a i u više navrata uputili su značajnu medicinsku pomoć u cilju efikasnijeg suočavanja sa pandemijom koronavirusa. Na brzoj pruzi Beograd-Novi Sad u proteklih par dana dogodile su se krađe delova kontaktne mreže, zbog čega je saobraćaj bio otežan, vozovi kasnili, a bezbednost bila ugrožena. Tokom prethodne noći ukradene su čvrste tačke na sva četiri koloseka deonice brze pruge između Stare Pazove i Nove Pazove, zbog čega su morale da budu uvedene lagane vožnje koje su prouzrokovale kašnjenje vozova. Vrednost jedne čvrste tačke je nešto više od 100.000 dinara, ne računajući dodatne troškove, a indirektna šteta zbog uvođenja laganih vožnji, oštećenja na voznim sredstvima prevoznika i intervencija stručnih službi sa mehanizacijom na zameni je znatno veća. Takođe su ukradene i četiri čvrste tačke na deonici brze pruge između Zemuna i Batajnice. Infrastruktura Železnice Srbije oštro osuđuje ovakve krađe i veruje da će nadležni organi brzo reagovati, a počinioci biti uhvaćeni i strogo kažnjeni. Iz preduzeća napominju i da je posebno opasno kada se kradu delovi brze pruge. Potpredsednica vlade Srbije i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović rekla je da početak grejne sezone neće kasniti i da su obezbeđene dovoljne količine energenata, kao i da je država spremna da reaguje ako dođe do problema u snabdevanju u Evropi kao posledica krize i rata u Ukrajini. Ona je dodala da će manjoj potrošnji električne energije tokom zime doprineti i sprovođenje mera ušteda u zimskom periodu. Govoreći o snabdevanju gasom, Mihajlovićeva je rekla da je skladište u Banatskom dvoru napunjeno u srpskom delu i prilično napunjeno u delu kojim upravlja ruski Gazprom.
Povodom obeležavanja Međunarodnog meseca borbe protiv raka dojke, u okviru kampanje Hajde da imamo vremena za pregled, od danas će biti organizovani pregledi u mobilnom mamografu u Beogradu za žene uzrasta od 45 do 69 godina, koje u poslednje dve godine nisu uradile mamografiju, rekla je za Tanjug direktorka Instituta Batut, doktorka Verica Jovanović. Dodaje da je mobilni mamograf namenjen za žene posle 40. godine, koje u svojoj porodičnoj anamnezi imaju blisku srodnicu obolelu i lečenu od raka dojke. Doktorka ističe da žene starosti od 45 do 69 godina, ukoliko nema promjena, mamografski pregled treba da rade na dve godine. Sutra od 8 do 13 časova zbog planiranih radova na vodovodnoj mreži bez vode će biti deo ulice Cara Dušana od centra do ulice Marije Bursać u Novoj Pazovi. U potpunosti će bez vode biti viši spratovi, dok će kod ostalih korisnika biti smanjen pritisak vode. Rukometašice mladosti iz Nove Pazove i dalje su neporažene. One su sinoć na gostovanju u Nišu savladale Najsu rezultatom 24-36. Gostujuće rukometašice vodile su tokom čitavog meča, a samo u jednom trenutku Najsa je uspela da izjednači na 5-5, no ipak vrlo brzo mladost dolazi do tri gola prednosti, što je materializovano i na poluvremenu sa 15-12 za novopazovački tim. Kapiten mladosti Leposava Glušica imala je izuzetnu podršku Jeleni Knežević, koja je bila nepogrešiva sa distance, a njih dve davale su ton igri i razigravale čitavu ekipu. Kako se meč bližio kraju, prednost se uvećavala, pa je mladost u finišu stigla i do rekordnih 12 golova razlike. Četa trenera Slavka Krnjaje tako je vezala četvrtu pobedu u šampionatu, a u narednom kolu, u subotu 15. oktobra, na svom terenu dočekuju ekipu Jagodine sa kojima dele prvo mesto na tabeli. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno, ponegde sa slabom kišom. Vetar slab i umeren severni i severozapadni. Najniža jutarnja temperatura od 9 do 12, najviša dnevna do 19 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.